Pozdrav ljudi, dobrodošli na naš kanal u naš novi video. U ovom videu ćemo biti snimana živina iz malo drugačije perspektive. Na kraju videa ćete vidjeti otkupljenje jaja, pošto ste većina vas tražili da vidite to. U ovom videu će vam biti prikazana moja živina. Trudio se snimim sve domaće koke, hemšire i ostalo. Uskoro će jedan misteriozni video da izađe, tako da zapratite nas da bi bili među prvim obavešteni o tome. Što se tiče domaćih koka, većina sada nosi. Guske još uvijek nisu pronele, morka je jedna pronela. Što se tiče domaćih koka, samo ova šarenkasta nosi zeleno jaje, ali svaki treći četvrti dan ostale što nose zelena jaja još uvijek nisu pronele. Vidjet ćete piliće što su izveli u narednom videu, koji će izaći za par dana. Izaći će video još od nekih naših kolega u narednim danima, tako da pratite nas svakako, lajkujte ovaj video obavezno, komentarišite. Pritom da vam se sviđa ovaj video u ovom kontekstu. Uskoro polovinu mata stavljam jaje od jednog čoveka koji ima prelepe šarene koke, kaporke, kapošije, 3 u 1, 4 u 1. I to će vam biti snimljeno za kanal, snimit ću njegovu živinu. Od nekih novosti kod živine nema nešto baš posebno, sem što većina nosi, očekujem da se neka razlegne koja je počela među prima da nosi, kao graorasta kaporkica, pošto je ona prošle godine bila 3 puta kvočka. Kod hemšira oni počeli su da nose ponovo, tako da vidjet ćemo da će početi staviti hemšira, jaja ću staviti od domaćih. To još uvijek nisam odlučio, ali polako kad se bude razgledao neka, pa ćemo o tome lako. Što se tiče golubova, golubica mi je odletala, golub je tu, svaki dan ga puštam vraća se, uskoro će mi stići dve golubice i golub od kolege koji će mi pokloni. Ovdje vidite hemšire, oni su u jako dobroj formi. Tako da se nadam će nastaviti da nosi jako lepo. Pevac imao jedno vreme boginje, ali su ga prošle, sad je sve u redu, hvala Bogu. I to je to, evo vidite goluba, sad da ga pustam da leti. I to je to, u nastavku ćete vidjeti videa, pri kraju videa i otkupljanje jaja. Da ne bi dužio više, uživajte do kraja videa. Lajkujte, komentarišite, subscribeujte se na kanal. Zapratite me na Instagram nalogu avikultura donja crta Marković. I da pratite moje objave tamo živine i kad izlazi novi video i ostalo. Pozdrav od mene, uživajte. Yeah.